Da, ljudi, danas snimamo kao neki vlog u kući, kao što ja radim u kući. Prvo izmontiram video, pa vam se javljam. Znači sad, bukvalno idem da spavam na ovaj ovde krevet, se malo odmorem, pošto sam baš umoran mortinžao, tako da javljam vam se. Ljudi, odrevao sam, sad idem da hranim ovog ovde mališana. I javljam se pa idemo napolje da igramo malo futbol. Ljudi, izašli smo napolje, za divno čudo ima sunce. Tako da, inače u dvorište sam. Sad idemo do kona. Evo ga kon. On je inače mnogo smoran. Konju bre. Sad ljudi, pošto vidite ovu ovde ljuljašku, im ja malo da odmorim. Da se nisam baš odmorio od editing. Videa, tako one juče i sad. Ja sam snimam ovaj video, a on ima da im izađe sutra, tako da ćup. Čuvako, ideš gutno. Kolo, pja. I sad imam da igram ljudi futbol, ali ne mogu da vam snimam, jer nemam gde da stavim kameru, tako da ćup. Odigrao sam futbol. Čalac. Makni za hlip. Mahni! Eto, ko te djavac. Idemo gore. Sad kad uđemo idem da operem ruke, da neko ne kaže pipaš psa pa... Ljudi, samo da vam kažem, ja sad idem ovaj lom na krevet da sredim i da se presvučem i da editujem video pa ću da vam se javim. Moje sestri je rođendan, sad sam ja i nisam mogu da editujem video. Sada idem da editujem stvarno video. Kad ga izeditujem, javit ću se i možda nešto gledam na YouTube. To je bilo to. Ćao, javljam vam se. Ljudi, evo sredio sam sobu i čekaj sam da vidim. I ništa, javljam se večeras, možda. Sad imam napolje, imam neke obaveze, pa vam se javljam. Ljudi, negde je noć. Ako možete da vidite... 12 sati i... Jau! Pade mi kamer, čekaj. Ja 12 sati, kao što vidite. 12.00 i nešto ljudi... Evo, gledajte kad ugasim svjetlo, koja razlika napolje, mrkli mrak. Koja razlika, znači. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da vam se video svidao, ako jeste obavezno bacite like, subscribe i komentar neki. Gde je sub i onda malo dole i tu je komentar i pišu vam, napišite komentar, napišite neki dobar komentar i to je bilo to, vidimo se u narednim videima.